Povodom dečije nedelje, osnovna škola Žarko Zrenjanin je ugostila svog bivšeg učenika Milana Piperskog, koji je aktuelni sveslovenski prvak u profesionalnom boksu. Generalno mi je veoma drago i onako puno srce iz razloga jer sam pozvan ovde, eto, posle 15 godina, bio sam učenik ove škole, veoma lepo su me prihvatili, to jest dočekali, tako da mi je puno srce. Svoje utiske za našu televiziju iznela je nastavnica Slavica Novaković, koja je Milanu bila i razredni starešina. Kao i do sada, svake godine u prvoj nedelji oktobra obeležavamo Dečiju nedelju i mi u programu aktivnosti imamo susret sa poznatom ličnošću. Ovoga puta je to naš bivši đak Milan Piperski, kome sam ja bila odeljenski starešina. Znamo svi da je Milan sveslovenski prvak u boksu. Jako nam je drago da je eto našao vremena da dođe u školu, da poseti svoju školu već posle 15 godina kako je izašao iz škole. Milan je razgovarao i sa đacima škole, a neki od njih su već tokom razgovora izrazili želju da počnu da se bave boksom.